Dobar dan, evo, pripremamo se za sezonu 2019, za Greenu sezonu. Evo ga Kotor, Smederevac, Milan Blagojević. Na pelet. Ostalo je malo pelet unutra, ali je to dovoljno da možemo da pokrenemo paljenje. Šta danas radim? Radim čišćenje kotla. Celokupnog. Pripremam ga za sezonu. Evo imam ovaj usisivač za pepeo. Evo kako to izgleda. Otvorit ću ga da ga malo iščistim. Ne znam da li sam ga čistio ili nisam. Ovaj filter da iščistim takođe. I posle usisavam, znači jednu po jednu i čistim koto. Gledajte da van kuće otvorite ovaj poklopac. Evo znači korišćenje, nisam ga očistio, mada ne preporučujem da evo, u ovakvom stanju ostavite. Znači ovaj filter koji se menja jednostavnim ovim otvaranjem ovog šrafa skinete, izvadite, iščistite ovo, istresete znači sve ovo prašinu, vratite posle. Idem samo da istresem ovo. Evo ga ovaj filter, znači ne znam da se vidi ova prašina što izlazi, ima je dosta, ovo se izlupa da što više te prašine izaći. Zapravo kroz taj filter prašine ulazi u onaj usisivač. Dobro, ovo sam okrenuo na opačke, stavljam ovaj filter ponovo, plastični ovaj poklopac, da ovdje izađe ovaj gvozdeni deo i zategnem ovaj šavčić. Ovaj poklopac vraćam gore. E, zašto sad napolje? Pa napolje zato što... Hoće da izađe prašina. Bolje da izađe ta prašina napolje nego kad pustite unutra. Hoće posle žena da psuje. Šta je bitno? Ovaj poklopac skidamo. Pa je sljedeći ovaj ovde. Moram da vidim šraf cigare, evo, tu mi je alat. Ajde da ga preokrenem. Imamo ove šrafčiće, jel može šraf da se snima? Hvala, hvala. E, odviju se ti svi šrafovi, skine se ovaj poklopac, ima one rupe. Pokazat ćemo u sljedećem segmentu. Gasi trenutno. Pošto nemam pomoć za ovo, znači... moram da snimim, evo, radi, ne mogu da kažem da ne radi, radi, evo briše prozore. Ovo, znači podiže se. I s jedne i s druge strane. Pošto je ovde, ovaj poklopac je nemoguće podignuti. Moguće podignuti, ali je velika procedura da se sve ovo skida. Znači, ne znam sad, kod nekih peći je drugačiji, ovde je ovako. Znači, ovaj poklopac gledajte da podignete i da nađete jedan ugao gde može da se izvadi ovaj gornji deo. Evo, ja ću to da pokušam. Znači, podignem na gore, ovo guram tamo ili ovamo, znači na neku stranu i polako na kosu, na kosinu, znači da se vidi da ovaj limeni deo ili već od čega da možete se izvadi napolje. Ovo deo sada ovde pod kosinom, znači izvlačimo napolje. Gledamo jedan ugao, znači da nađemo odgovarajući. To je to. Ove sve šipkice isto moramo da izvadimo. Ja ne mogu jednom rukom, morat ću da prekinem snimak, pa ću to izvaditi. Čistim sa onim četkama. Jedna četka je za pranje flaša, druga četka je čelična, mada je ne koristim.
kada se čisti četkom, ova prašina izlazi dole u pikslu. Znači, prvo ovaj gornji deo se čisti, pa onda dole. Evo, skinuo sam ovu poprečnu šipku na ovoj ovde što je bila. Evo ovde vadim jednu po jednu, koja svaka treba da se čisti posebno. E sad, evo kako to, znači, pomalo izvučem na gore. Pić ima nekoliko već godina, ja sad ne znam tačno koja je mi sezona, kako je koristim. Zadovoljan sam, pićem samo svim manama, možete vidjeti u starim videima. E sad, ovo ovde kad se vadi, mora malo da se iskrivi. Nadam se da su na nekim drugim ovim pećima ovo rešili malo bolje. Zaista, evo koliko mi se iskrivila ta šipka dugo ovakvog vađenja. Možda ja sad to nešto sam pogrešno radio, ali jednostavno došlo do krivenja. To je to. Očistit ću znači sve ove rupice. Čekaj, evo. Da pokažem kako to izgleda. Znači, prođete dole, gore. Znači, ovo je četka za pranje onih flaša. Ne treba da bude neka, ne znam, mnogo jaka četka. Mada ima i specijalnih četki za čišćenje svega ovoga. Ajde, izvadim i ovu zadnju. Malo se ovaj pepeo razleta. Moram da prekinem, ljudi, ne mogu da izvadim. Treba mi druga ruka. Evo, izgrebao sam ove šipke, očistio sam koliko sam mogu, sad ću to malo da ovo pomerim i da ja obično koristim ovaj kašiku, to mi je nekako pristupačno za rad, posklonim ovaj pelat, slušaj mene, razmišljam o pelatu, pepeo kroz ove rupice i posle uzimam ovu četku, prolazim kroz te rupe i onda ću da čistim ovaj donji deo. Evo sad ću da vidim, uuu, koliko se nakupilo, baš dosta. Znači, puna piksla ovog pepela. Uzmemo da ovdje izgrebimo sve što može. Sada ovaj sitan pepeo izbacimo, da ne bi opterećivali usisivač za pepeo. Sve što može da se pokupi, pokupimo ručno. Ovo piksno, to jest gorionik, vadim napolje. Evo ga, sa strane. Čistim. Evo ga ovde upaljač, koji zapravo pali, raspaljuje pelet. I ovo ovde je trebalo sve da se očisti. Naravno, staklo krpom jednom, već objasnili su kako se to čisti. Ovo ovde takođe. Imamo sad ovde jedan šav, drugi. Drugi, gore, treći, ne znam da će da se vidi, eno ga, tamo, to se skine i unutra, znači kad se makne ovaj ovdje limeni deo, isto se čisti taj pepeo koji je zaostao. Evo, znači očistio sam sve, usisao ove delove, unutra, znači isto također, ovaj ovdje deo sam isto usisao, šta sad sledi, evo koliko se skupila prašina, ovaj sledi vraćanje svih ovih delova onako kako su bili i startovanje mašine. To je ono ukratko. Usisao sam, vratio sam elemente dole sve. Znači, ovaj deo gvozdeni, zatvorio šrafove, vratio sam piksu,
gorila stavio na svoje mesto. Vratio sam ovaj gvozdeni deo, zatvorio šafčiće, nemam blic, ne može da se vidi sad, baterija mi je otkazala. Ovaj, stavljam ovaj ovde deo, zatvaram ovo, može malo samo da se očisti ova, kako se već zove ovo što sam uprljao, prašina. I ovde iza zatvaram, znači foto, ovde iza postoje ovo dugmence, zapaljenje, startovanje, evo ga ovde pali se i evo ga. Kreće pumpa da radi, obrne jedan krug, zaustavi se, podesi se, da imamo koliko je stepeni trenutno, 18,5 stepeni je trenutno u kući, ovo je 4 sata, 20 stepeni vode u kopu. Startuje se i ovo je već radi. To je to za ovu sezonu, vidimo se, čao i lepo se grejete, pišite koji pelati, koliko košta, gde kupujete, zdravo!